uz savjeta oprezno, svakako, pazite kako, vozite i svim ostalim učenicima u saobraćaju preporučujemo da budu oprezni. O sportu pričamo u narednim minutima. Moj gošću, profesor magister Nina Stojadinović, dobro jutro. Dobro jutro. U pitanju je sportska i zdravstvena škola iz Beograda. Mm-hmm. Pre svega recite mi, trebalo bi svi da se bavimo sportom, pa barem i kada šetamo, da malo brže šetamo. Naravno, ako nas mrzi da, a ne bi trebalo da nas mrzi. Jel vama ponekad baš i nije nekako svaki dan do vežbe, do trčanja, do fitnessa, ili je to jednostavno, vi ste takvi? Ne, ja zaista imam to kao potrebu neku već sada, tako da u stvari mi je problem kao što kada moramo nešto da uradimo, tako je vama potreba da vežbate. Da, ako ne vežbam, prosto se ne osjećam dobro, zaista je tako. Mislim, posle nekog određenog niza godina, mislim da se to svakome desi ako redovno vežba, prosto ima potrebu za kretanjem, za aktivnošću, sad možda ne za svakom vrstom aktivnosti, nekada prija jedna vrsta, nekada neka druga vrsta aktivnosti, ali definitivno da je to vrsta navike koja se stiče, i kao što možemo steći neke loše navike, tako možemo da steknemo i te dobre, i onda imamo potrebu za tim. Treba da imamo više tih dobrih navika. Navike, evo da mi kažete nešto o sportskoj zdravstvenoj školi. Pa da, prvo sam, evo to što ste malo prespomenuli, da bismo trebali svi, svakako bi trebali svi da se bavimo nekom vrstom vežbanja, ali to ne mora biti sport u smislu takmičarskog bavljenja sportom, već upravo rekreacije, nešto što ljudima prija, nešto što je svakodnevni život i što zaista svako može da se pronađe u tome. Visoka sportska zdravstvena škola u saradnji sa Fitness Akademijom edukuje kadar edukuje kadar koji radi u rekreaciji, dakle u fitnessu. To su fitness instruktori, instruktori pilatesa, aerobika, različitih vrsta personalnih treninga, i to je nešto što je danas vrlo lepo i popularno zanimanje za mlad svet. Bez obzira da li žele da rade ovde u Srbiji ili da odu u inostranstvo sa tim poslom ili negde na nekom kruzeru, na brodu da rade. Znači, da kažemo da je edukacija ta dosta brza. To nisu, da kažem, naravno može se završiti i fakultet od 3 godine i 4, ali mogu se završiti i ta niža zvanja koje se u stvari rade kao stručno osposobljavanja, gde suštinski se stiče znanje za neka 3 meseca i postoje ti opšti predmeti i uže stručni predmeti, tako da se ljudi zaista osposobljavaju sa time i mogu sa time da rade i kod nas u inostranstvu. I to je, kažem, danas vrlo, vrlo interesantno, jedna zdrav posao u kome i vi vežbate i u kontaktu ste sa dosta ljudi, komunicirate. Zaista mogu da preporučim mladim ljudima, ako ne kao životnu profesiju, onda sigurno kao profesiju u tim nekim mladim godinama, jedno 5 do 10 godina sigurno mogu da provedu vrlo aktivno u takvom poslu ili kao dodatnom poslu. U Beogradu se nalazite i šta naučimo za ta 3 meseca? Boga mi puno se nauči. Kandidati, ja radim već 25. generaciju tog uže stručnog dela stručnog osposobljavanja u okviru Fitness Akademije, i mogu da vam kažem da su kandidati iznenađeni količinom materijala koje oni imaju da spreme za ta 3 meseca. Naravno, postoji dosta različitih edukacija i negde se prosto pro forme završavaju neki predmeti, ali kod nas je to zaista ozbiljno učenje. Znači, oni moraju prosto da se osposobe da rade nakon toga. Dakle, njima je ispit bukvalno držanje tih časova i oni moraju to sve da spreme. Naravno, ne mogu svi da spreme odmah, nekima je potrebno malo više vremena da pripreme te ispite, ali zaista se nauči puno toga o metodici, kako prezentovati vežbe, naravno funkcionalna anatomija, koja je vežba za koji mišić, o načinu kako se komunicira, o različitim motoričkim sposobnostima, kako razvijati snagu, kako gibkost, kako izdržljivost, kako raditi sa ljudima na gubljenju masnih naslaga, kako raditi na povećanju mišićne mase i tako dalje, različitim programima, različitim zahtevima klijenata. Naravno, koje su specifičnosti, recimo, seniora koji rade fitness, dakle ljudi koji su u poznim godinama, kako raditi sa različitim kategorijama, ženskim, muškim, ljudima u formi, ljudima bez forme. Tako da ima puno, puno zahteva i naravno svi oni koji završe Fitness Akademiju, to nije kraj. Dakle, to je tek početak, oni se kasnije usavršavaju i u okviru asocijacije licenciranih fitness instruktora i trenera, skraćeno ALFIT, postoji veliki broj seminara koje oni kasnije pohađaju, vezano za to kako koristiti rekvizite u fitnessu, različite vrste lopti, balansirajućih rekvizita, rastegljivih ekspandera, vijača, ne znam, sprava. Stalno se pojavljuju nove sprave i rekvizite. Dakle, to je nešto što je zaista kontinuirano. Kontinuirana edukacija, nije dovoljno završiti, pa čak ni fakultet ako tu stane edukacija.
Svesni smo i bombarduju nas i na televiziji i u gradu sa fitness vežbama. Mm-hmm. Kako da znamo gde je prava vežba i ko je pravi fitness trener? Da, kao prvo postoji u okviru Saveza rekreacije i fitness Srbije se radi licenciranje instruktora. To je zakonski proces. Država je odredila prosto savez u kome vi možete dobiti zvaničnu licencu za rad u ovoj oblasti. Nažalost, u Srbiji postoji jako mnogo ljudi koji su nelicencirani, zapravo rade bez adekvatnih znanja. Prosto su se kao bavili nekim sportom ili dugo vežbali, postali su instruktori. Dakle, to u suštini nije po zakonu i zapravo svi ti klubovi su pod velikim pitanjem, pošto može da dođe neka inspekcija i da kazni, jer su velike kazne predviđene zakonom. Ali opet taj put do licenciranja nije uopšte toliko težak. Dakle, potrebno je završiti minimum to stručno osposobljavanje, a naravno i ljudi koji imaju završene druge vrste škola, kao visoka škola ili fakultet, oni samo treba da predaju dokumenta, lekarski pregled, dokumenta, šta su završili od dodatnih tih specijalizacija i dobiju licencu na 3 godine, koja je zvanična dozvola za rad u ovoj oblasti. Tako da, tako treba izabrati, da kažem, prvo nekoga koji ima licencu, a onda naravno i po nekom svom afinitetu postoji jako mnogo različitih aktivnosti, od joge, pilatesa, aerobika, crossfita, ne znam, jako mnogo nekih outdoor aktivnosti, prosto kardioboksinga recimo, ili step aerobika, ili mnogo, mnogo toga, kružnih treninga, danas su vrlo atraktivni ti funkcionalni treninzi, i prate se ti neki trendovi u fitnessu kao i u svakoj drugoj oblasti, postoji moda, dakle nešto što je u trendu, u zumba ili tako, ali svakako da postoje i stručnjaci koji prate trendove, ali imaju to bazično dobro znanje koje mogu da onda bilo koji novi trend svakom klijentu prilagode. Kada uđemo u salu da potražimo tu licencu, bilo bi dobro da postoji. Negde je istaknuta, pretpostavljam. Tako je, licenca Saveza rekreacije i fitness Srbije postoji i koja se stavlja na zid. Tako da se nadamo, iako taj proces je skoro počeo kad je ovaj zakon izašao, pa je bio taj neki međuperiod dok su izašli svi ti pravilnici i tako. Tako da se to u poslednje vreme intenzivnije radi. I jedna od obaveza je da okače, da kažem, nemaju još uvek svi, neki su u procesu licenciranja tek, ali svakako treba vidjeti ko ima zvanično završenu edukaciju, to je važno. Šta nam preporučujete za ujutru, uveče, popodne, za one koji nemaju vremena, za one koji odlažu to sutra pa sutra? Da. Pa znate kako, najvažnije, u stvari bolje je bilo kako vežbati nego nikako. Mislim, to je svakako činjenica. Ako ništa drugo, prošetati, voziti bicikl, minimum 3 puta nedeljno, imati neku aktivnost. Ali ako ikako je moguće raditi sa nekim obučenim, licenciranim trenerom, to bi zaista svakome preporučila, jer jednostavno to je oblast u kojoj vi možete puno grešaka da napravite. Može da se ošteti telo, može da se naprave neke. Može čovjek da vežba svako jutro, da prosto ne zna koliko greši u tim nekim stvarima i da napravi sebi neki problem. Dakle, dobro je raditi uz konsultaciju sa stručnjakom. Ne mogu da kažem da preporučujem svima isto, pošto su jako različiti. Dakle, nekima prijaju te laganije stvari, nekima prijaju vrlo intenzivni treninzi uz glasnu muziku, nekome prija samo napolju da vežba i to uvijek preporučujem, nekome opet društvo, sala i tako dalje. Tako da u stvari preporučujem da ljudi probaju što više aktivnosti, da odaberu nešto što njima prije, da to postane životna navika. To je ono što je najvažnije. Ko su bolji fitness treneri, muškarci ili žene? Boga mi, u ekspanzija svetu... Ekspanzija muškaraca i žene. Ono što je interesantno, u svetu je najnormalnije da muškarci vode grupne programe, pošto grupne programe mnogo više posećuju žene, da kažem, u Srbiji pogotovo, dok za personalne trenere su devojke poželjne. To je u svetu. Kod nas još uvijek to nije tako. Kod nas je obrnuto. Još uvijek ima mnogo više ženskih fitness instruktora u grupnim programima, a opet muških kao personalnih trenera. Dakle, to će se mijenjati polako zbog prosto ciljne grupe i klijentele. Tako da, ono što evo mogu da preporučim je svima da dođu na Fitness Fest. Tu će biti, to je najveća manifestacija fitnessa u Srbiji, u organizaciji Alfita. I desit će se od 20. do 22. marta u Hali sportova Beogradu, još par nekih objekata, tako je. Tu će moći ljudi da vide apsolutno sve vrste programa fitnessa. Dakle, ako ne znaju šta bi vežbali i nisu sigurni još, prosto možda nema svuda da se proba sve, ovo je prilika da probaju zaista sve i taj glavni deo je besplatan. Dakle, na glavnoj bini, gde nam je Reebok generalni sponsor, će biti prezentovani svi ti programi. Znači,
prosto, i naravno doći će stručnjaci iz inostranstva držati vrhunski prezenteri. Vežba se od ujutru do 9 do uveče do 9. I pozivam zaista sve ljude da taj datum zabeleže sebi. Ranije smo morali pre jedno 5-10 godina da idemo u inostranstvo za takve stvari, dakle da plaćamo vrlo skupe kotizacije za takve događaje. Sada to dolazi nama u Srbiju, u Beograd, čak dolazi iz okruženja, iz Makedonije, iz Hrvatske, iz Slovenije. Ljudi dolaze na taj događaj jer je zaista veliki. I pozivam sve ljude da jednostavno pripreme opremu za vežbanje i da dođu na taj događaj. Škola je sportsko-zdravstvena, pretpostavljam da se i vodi računa o ishrani, da se uči kako se hrani, preporuke. Naravno, u okviru edukacije koju dobijaju ljudi na stručnom osposobljavanju, gde je saradnja, znači Fitness Akademije, Visoke sportske zdravstvene škole, možete, kada se edukuju za personalnog trenera, tu posebno imaju deo vezan za ishranu, pošto se tu podrazumeva da sa klijentima se radi taj deo. Dok u edukaciji za grupne programe, naravno, imaju ovaj deo ishrani, ali ne toliko, s obzirom da se radi o radu sa grupama, tako da se svakom klijentu ne radi poseban program, to jest oni ako žele poseban program, za to postoje ljudi koji su namenski edukovani baš za programe ishrane. Da ne budem svaštari da sad fitness trener preporučuje i ishranu, mislim taj grupni, i da preporučuje i savete psihološke i tako dalje. Negde ih uvek učimo da sarađuju sa stručnjacima, dakle da imaju uvek u saradnji sportskog lekara, da imaju nekog psihologa i tako dalje, s kime mogu da se posavetuju da bi ceo taj proces bio zaista profesionalno vođen. Kako izgleda vaš radni dan i šta vi jedete? Pa ja imam tu sreću što mogu da jedem kako želim, zato što puno vežbam. Mislim, ne kako želim, u smislu da jedem nešto grozno, nego jednostavno mogu sebi da dozvolim ponekada. Smoki, čokolada. I nešto. Pa ponekad ja sebi dozvolim i čokoladu. I jednu kocku ili... Ne, mislim, ne opterećujem se. Zato što zaista slušam svoje telo i jednostavno dovoljno sam aktivna da ja prosto potrošim to što pojedem. Dakle, naravno da se trudim da jedem zdravije. Mislim da ne unosim u sebe svakakve otrove i to. Ali ponekad zaista mogu sebi to da dozvolim i ne grize me savest. Zato ako pojedemo 4 kocke čokolade, koliko treba to da vežbamo da bi to sagorelo? Treba čovjek da bude aktivan svaki dan i onda može da unese nešto. A da ne govorim o celoj čokoladi. Pa šta da vam kažem, zavisi malo od metabolizma, zavisi malo od raznih stvari. Ne bi trebalo preterivati sa šećerima, ne bi trebalo preterivati sa mastima. Negde svi znamo šta je zdrava ishrana, ne treba da se mnogo prerađuje ta hrana, da bude spremana na vodi ili da bude živa hrana, živo salate, povrće i tako dalje, voće. Svi mi znamo to, ali negde... stalno nas okružuju sve te vrlo ukusne i mirišljave stvari i vrlo je teško odupreti se, i zato je moj princip da čovjek prosto sebe ne treba da previše ustručava, nego da nađe načina kako da živi pozitivno, aktivno, i da jednostavno se to nema toliko lošeg efekta ako ponekad nešto i pojede što mu znači ugošte. Jedna manja pljeskavica, malo pa čokoladica, okay. I onda vežba dok sve to ne sagori. Zašto da ne? Narednih 3 sata. Jedna uravnotežena ishrana podrazumeva da se unese i određena količina mesa i određena količina slatkiša, da kažem, ugljenih hidrata. Mislim, nije to. Ljudi uđu u jednom momentu, ja sam to primetila, pogotovo ako imaju više kilograma, u jednu paranoju, da se više ništa ne smije. Ono, bukvalno čitaju u časopisu, pa ovo je nezdravo, ovo je nezdravo, pa sve je nezdravo, šta da jedem više list zelene salate, mislim, kako da živimo toga. Dakle, ne treba se toliko opterećivati. Tu je trener ili neki nutricionista da prosto daju neki savet da se stvari malo koriguju. Ne treba sebi uskratiti sve što nam prija, jer onda ćete tako izdržati do 2-3 mjeseca, pa ćete se vratiti na isto. Šta vi jedete, to mi niste rekli? Šta jedem? Jedem sve. Jedem, normalno se hranim, da kažem, imam u principu 3-5 obroka dnevno, jedem meso i povrće za ručak, najčešće, najnormalnije. I koliko posle vežbate? Ja lično vežbam dosta sati nedeljno, pošto držim treninge, tako da imam po 3 sata treninga, recimo, minimum 3 put nedeljno. Radim sa studentima, radim, tako da... ali kažem, ujutro mogu da pojedem neke pahuljice ili neki najobičniji doručak. Mislim, ne mislim da treba da se hranim potpuno restriktivno. Zaista nisam za to. Nisam uopšte u životu za taj koncept. A kako vlada interesovanje za školu?
za školu, za našu baš specifičnu za fitness akademiju, to je vrlo interesantna saradnja jer škola radi opšte predmete, anatomiju, fiziologiju i tako, a fitness akademija da radi uže stručne predmete, znači specijalizovano baš za ove programe. Što vi predajete? Ja za sve grupne programe sam nadležna, znači od svih tih, kažem, od pilatesa, aerobika, funkcionalnog treninga, workouta i tako dalje. Jel vole vaš predmet? Vole, kažu, da, kažu da sam malo stroga. Strogi ste? Malo se da, malo se plaše, ali mislim, nema, stroga, ja nekako mi se učinio da nema razloga. Stroga u smislu da se oznaje traži poprilično. Traži se znanje. Traži se znanje i naravno što se tiče toga traži se i fizička sposobnost. Mislim, prosto ne može očekivati se od nekog da bude fitness trenera da sam ne može da uradi sklek ili da ne može da izdrži trening i da mu je dušica u nosu nakon toga. To zaista nije dobar primjer, tako da moramo očekivati od njih da budu fizički spremni. I ono što da li vlada interesovanje? Vlada veliko interesovanje. Sada smo baš, evo kažem, 25. generacija. Bila nam je odlična sad generacija. Zavisi kako se potrefi. To nekad budu zaista sjajni kandidati. Ova generacija sam oduševljena i kako su položili ispit i kako su prosto se držali nekako zajedno. Bila je sjajna energija. I sada već imamo neki 40 prijavljenih za ovaj kurs koji kreće u martu. Imamo i te ubrzane varijante gdje ljudi kad putuju na brod ili imaju te neke potrebe da dobiju brzo edukaciju, imaju ono svaki dan nastavu i to je malo brže, ali ovaj redovni kurs je u stvari vikend nastava, znači petak, subota i nedjelja, tako da nam dolaze ljudi iz cijele Srbije. Znači čak nam je najdalje dolazila devojka iz Crne Gore, avionom je putovala vikendom da dođe da odsluša nastavu, jer smo poznati po tome da zaista dajemo znanje koje nakon toga vi možete raditi i preporuku dobiti. To je zanimljivo da odmah nađu posao i da mogu sebi koji dinar da zarade. Eto, pomenuli ste brod, pomenuli ste inostranstvo. Da. Tamo u svakom hotelu, u svakom objektu turističkom zahtevaju da bude i fitness Tako trener. Tako je. Znači, prosto to je standard u svetu. Puno ljudi se danas zapošljava iz fitnessa u ovim arapskim zemljama. Tamo se traži, tamo su plate odlične, stvarno. Kad pogledamo odnosno na Srbiju, koliko fitness trener može tamo da zaradi i na brodovima isto dosta dobro, kruzerima, tako da i naravno Kipar i ostale zemlje koje imaju veliku turističku ponudu, fitness treneri su, pogotovo ako uspoznaju da radi animacije, još nešto. Jeste vi radili nekad nešto u inostranstvu? Radila sam ja u okviru studija svojih, sam baš radila u Grčkoj u jednom takvom hotelu. Pa ste to je fantastično. Pa ste prilično lepo zaradili. Da, to je fantastično iskustvo. Da. I drugačiji su i ljudi, susrećete ljudi iz celog sveta. I zarada, prosto, ali i iskustvo veliko. Da, lepo je za mlad svet, zaista to je malo sezonski posao, ali vrlo interesantno, svakom bi preporučila da to u ostalom i u studiranje to može da se radi, jer su to večernji sati kad držite treninge, tako da preko dana možete raditi i neki drugi posao. Super je zaista stvar, a to je nešto što ja kažem, većina drugih zanimanja negde, bez obzira da se bavite marketingom ili farmacijom ili nekom industrijom, negde se pitate da li činite dobro u krajnjoj instanci. A ovdje smo zaista sigurni da činimo dobro ljudima. I ja sam od toga, ja sam zaista presrećna i kad ima novca i kad nema novca u ovoj oblasti, ja zaista znam da činim ljudima dobro, da se oni od toga su zaista zdravi. Znate, kad kažete dom zdravlja, to nije dom zdravlja, to je dom bolesti. Tu ljudi dolaze kad su bolesni. A suštinski naš fitness u stvari je dom zdravlja. Tu ljudi dolaze da ostanu zdravi. I ja sam zaista s time srećna što mogu da unapredim ljudima svest o telu, što mogu da ih učinim srećnima, što mi je pružena prosto prilika u životu da na takav način radim sa ljudima. Kada su cene u pitanju, znamo u kakvim vremenima živimo, da nemamo za neke osnovne potrebe, recimo trebalo bi da platimo i fitness. Ja imam tu jednu stvar koju uvijek pričam ljudima. Reklame nas ubede da nam svašta nešto treba. Dakle, svakakva nekakva garderoba, iako imamo realno šta da obučemo, ali moramo novo nešto da imamo. Pa ne znam da nam treba mnogi stvari koje u stvari nisu naša suštinska potreba. Dakle, reklame nas vuku na to. Živimo u takvom svetu. Čovjek kada je malo na planinu pa dva dana bez struje i bez ičega, onda malo osvesti šta su stvarne potrebe ljudske. Znači, za prijateljstvom, za ljubavlju, za zdravljem. Takve stvari su nama zaista potrebne. I onda kada gledamo zašto ćemo odvojiti novac, znate, ipak je bolje malo štediti na toj hrani, realno manje jesti, svi mi jedemo previše u suštini jer nam je na izvolite sve u prodavnici. Manje nekih tih šarenih, šljaštećih stvari, a više ulaganje u sebe. Jer ako uložimo u sebe, u svoje zdravlje, u telo, ali ne mislim sad samo na telo, nego i na duh, na neku smirenost, na rad, na nekim dobrim stvarima, tada će čovjek da se osjeća zadovoljnije sa istim onim što ima. Tako da u to vredi uložiti.
Dobro, lepa preporuka i savjet da vežbamo kako bilo samo da se krećemo. Kretanje. Dakle, bicikl kretanje, ste pomenuli. Tako je. Svaka vrsta kretanja fantastična je. Pa ja vozim bicikl nekako nikako da. Svako jutro vozim bicikl do posla. Dobro, ali koliko nikako, je to minuta? To je pa nekih možda 20-ak tamo i ovamo, je to malo? Pa bilo bi dobro da postoji aktivnost koja je preko 30 minuta i to na pulsu adekvatnom. Zavisi koliki vam je puls dok radite to. Znači recimo ako neko 40 minuta vozi bicikl, ali vozi tako da se nije ni zaduvao, ni oznojio, što bi recimo kad idete na posao, pretpostavljam da ne želite da se oznojite, što jeste jedan od problema zašto ljudi znači, ne vežbaju. U povratku. Znači, kada uspemo to da prevaziđemo kod sebe, da nas ne mrzi da se presvučemo, dakle, da se oznojimo i da se presvučemo. Ljude to mrzi, jer moraju da se istuširaju, da se presvuku i onda ne žele da se znoje. Tako da kada to prevaziđemo kod sebe, kada možemo prosto da se oznojimo, da se istuširamo nakon toga ili da se presvučemo, to je jednostavno način kako mi postajemo aktivniji. Dakle, tih 20 minuta, pretpostavljam kad biste išli u tom nekom tempu da postignete efekat pulsa koji je potreban, pretpostavljam da bi to bilo mnogo duža distanca koju biste prešli. Tako da u stvari potrebno da povećate distancu i malo ubrzate. Hvala Nina, dođite mi pred ovaj 20 da početimo. Da, fitness svetu, znači da ne zaborave, besplatno u hali sportova, ogromna hala, znači za sve će ljude biti mesta da vide razne rekvizite, razne programe, najbolje međunarodne prezentere iz Italije, Grčke, ovih naših susjednih zemalja, Hrvatske, Slovenije, zaista mesto... Moramo unapred da se prijavimo. Mora da se prijavi. Imaju i workshopovi za trenere gde će biti edukacija za različite programe. Recimo Mama Fit, takve neke stvari za trudnice, za žene kad se porode, senior fitness, razne ove moderne stvari, kažem Zumba, CrossFit, Les Mills i tako dalje. Ljudi možda i ne znaju što to znači. Treba doći, treba vidjeti, treba učestvovati. Jer to nije stvar koja se gleda, tipa dodate na gledalište. To je stvar u kojoj ponesete patike, opremu i uključite se. Hvala što ste bili naše gošće. Hvala vam.